Evropska komisija će u martu predstaviti strategiju vojne industrije Evropske unije, koja predviđa rast vojne proizvodnje za više od 20%, rekla je predsjednik Evropske komisije Ursula von der Leyen. Najavila je i da će u narednom sazivu Evropske komisije prvi put u istoriji Evropske unije biti imenovan komesar za odbranu. Za oko 3 nedelje Evropska komisija će predstaviti strategiju vojne industrije. Moramo da trošimo više i to činimo. Rast proizvodnje od prošle godine iznosi 20% i bit će veći, rekla je ona na Minhenskoj bezbednostnoj konferenciji. Prema njenim rečima, Evropska komisija namerava da koristi zamrznute ruske aktive za proizvodnju oružja za Ukrajinu. Kako je rekla, neophodno je na bojnom polju nadmudriti Rusiju. Prenosi portal informer.rs.